tražim svoju generaciju. Začetu u jednom, sluđenu u drugom, izgubljenu u ovom vremenu. Tražim svoju generaciju razapetu od Džoja do Bolera, od pozorišta do kluba pravnog fakulteta sa osvrtom na Voždovu školu. Opis. Naivna, dobrodržeća, solidnog sastava, miriše na dobar burek i strah od jedinica. Prvu usmerenu generaciju svi su kasnije usmeravali, pa je sada tražim radi potvrde da sam ja njen koliko je ona moja. Molim poštenog nalazača da je dobro čuva i neguje dok ne izvršimo zamenu. Oko plaćanja ćemo se lako dogovoriti. Kreditno je sposobna 1962.